Danas sam u Microsoftu, a razlog za to je moja sledeća gošća sa kojom ću pričati o poslu i istoimenom događaju pod nazivom Pričajmo o poslu, koji će se održati 29. maja u Kotruli poslovnoj školi. Moja gošća je Tanja Tatomirović. Ja sam Tanja Tatomirović i 29. maja ću biti gost Kotruli alumni kluba. Doći ćete da pričamo o poslu, ali ja se nadam ne samo o poslu. Pričat ćemo o onome što sam ja radila u životu, kako sam bila profesor, pa vodila kriznu komunikaciju u Petrohemiji, pa radila u nekim regionalnim telekomunikativnim kućama i nekako dospela i ovde do Microsofta gde sam već 6 i nešto godina. Pričat ćemo o propagandi, koja ne mora nužno da bude loša stvar, a o njoj sam pisala u svojoj knjizi o radiopropagandi za vreme Drugog svetskog rata. Pričat ćemo o nekim trendovima u PR-u, trendovima u komunikaciji, kako da svoje zaposlene pretvorite u PR-ove kompanije i da li je to uvek nužno. I pričat ćemo o nekim svakodnevnim stvarima, o kulturi u moje 24 zemlje koje ja pokrivam i za koje radim. O Tanji se zaista može puno toga reći, jer ona ima bogatu i inspirativnu karijeru. Zato pozivam sve Kotruli alumni članove da dođu i povedu svoje kolege i prijatelje na ovaj spektakularan događaj. Ja ću biti u ulozi moderatora i zaista ću se truditi da dobijemo odgovore na sva naša pitanja, da od Tanje dobijemo ideje, savete, sveža razmišljanja, a siguran sam da će to biti interesantno i za sve posetioce. Zato dođite 29. maja da pričamo o poslu i ne samo o poslu.